Poznato je da je reper ljubomoran i da mu neke stvari smetaju u vezi, ali Jovanovićeva ne želi da pristane na ovaj njegov uslov. Noća su tokom emisije Pitanje gledalaca pokrenute najaktuelnije teme u Beloj kući. Nenad Aleksić Ša je tokom svog izlaganja saopštio Mioni Jovanović šta joj neće biti dozvoljeno da radi u spoljnom svetu. Kada si bio sa Tarom, pričao si da si sedeo sa njenim tatom, da li ćeš sedeti sa Mioninim tatom, tako, rekao je Milan. Razumem šta je poenta, ja jesam sedeo sa njihovim tatama, ja bih voleo i sa njenim, ali očigledno da neće moći, tako, rekao je Ša. Nemaju oni šta da pričaju da sede tako. On je dozvolio da se oni sprdaju i uživaju, a da on sedi sa njenim roditeljima. Ja nisam neko ko voli da pije jer stalno radim. Sigurno ću imati potrebu da izađem sa drugaricama. On je rekao da nije, za to rekla je Miona. Ja sam njoj rekao šta ne volim, može u restorane koliko god hoće, ali noćni izlazci neće moći. Meni je to nenormalno, rekao je Ša. Šta treba da promeni svoje ponašanje ako ne bude imao ishitrene reakcije? Mislim da će biti bolje da sa njenim roditeljima, rekla je Aneli.